je sreda, negde je oko 12:30, evo nas ovde na graničnom prelazu Gradina. Gužva nije velika, bez obzira što ovako izgleda, s obzirom da je na bugarskoj strani mnogo više automobila i putnika. Očigledno da, bar za sada, to je naš utisak, naši ljudi na carini i granična policija rade veoma dobro, tako da 10-15 minuta se čeka na našoj strani. Mi smo došli ovde da razgovaramo sa komandirom pogranične policije i šefom na graničnom prelazu kada je putnički saobraćaj u pitanju. Leto je, Turaka je sve više, naših državljana takođe, ali rezultati koji su već do sada zabeleženi govore da će ove godine biti veći broj putnika, veći broj automobila, autobusa u odnosu na prošlu godinu. Poznato je da je granični prelaz Gradina veliki problem za one koji krijumčare, veliki problem za sve one koji žele da prenose, da prenesu neke veće količine novca, tako da su naši i carinici i policajci zaista obučeni da to rade na kvalitetan način. I ono što mogu da poručim svim onima koji prate naš portal, da ukoliko putuju preko granice, izlaze iz Srbije, da to rade ukoliko je moguće sredom, četvrtkom, petak, subota, nedelja nikako, i da to bude negde posle 3-4 iz jutra, pa sve tamo do 10-11. Evo pogledajte, tokom dana već ima gužve, a juče je gužva ovde bila čak tamo do nadvožnjaka. Sa graničnog prelaza Gradina, za sve one koji prate portal Plus Online, Nenad Pavlović. İnşallah umarım faydalı olur. Gel, gel ben. Bit će mora. Gdje su komadanti, treba?